Oče, Savo. Oče, Savo. Šta je, stari? Valja umirati. Oče, Savo. O, slatki Bože. Lagao sam. Lagao. Nisam ja ubio. Triša. Moj sin. Sve moje. On je ubio. Majke mi ga blesave. Navalio Čiča da umre s popom. Baš ja moram da izigravam tu budalu. Ma, baš me briga. Daj mi tu kapu. Befel i befel. Šta si rekao? Befel is befel. Ma, idi pred. Vetar, vetar duva, šljive opadaju, siromasi jadni po vazdan stradaju. Siromasi jadni po vazdan stradaju, joho. Šta sad, Trišo? Nema više fiju. Sad je čvrsto na vlas i na leto na Aziza. Osta švaler bez švalerke. I to sad kad je postao udovac. Kad je tako reći slobodan. Pa ja mu lepo kažem da ostavi devojku. Da ne pravi budalo od sebe kad je već onako blesav. A on capa za nož. Pa da sam ja tamo neki baksus. Ajde, Trišo, sad za nož. Srce mi se na četvoro cepa, sve zbog tebe, lutko moja lepa. Dup. Srce mi se na četvoro cepa, sve zbog tebe, curo moja lepa. Znaš li, Lolo, kad smo bili mali, znaš li, Lolo, kad smo bili mali, pa kad smo se, Lolo, švalerali, pa kad smo se, Lolo, švalerali. Ma da zvoniš, Trišo, da zvoniš bolje od tvog matorog.
sam svinje, kad je bilo sunce za lakšanje, a ja uzeh svinje na brojanje. Brojim ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, svi su, samo 3, oj geđe nema. Moja mala geđa, šarena joj leđa, okrugla joj njuška, debela ko kruška. Ajoj geđo, ajoj geđo, ta lolu ti gazdinju.